ja zaista mogu da izrazim zgražavanje nad nasiljem koje se dogodilo u Subotici. Nažalost, dešava se i u nekim drugim sredinima, takođe i u Trsteniku. Naravno da Ministarstvo prosvete u kontinuitetu radi, dakle, inspekcijski nadzor kao povereni posao može da vrši jedinica lokalne samouprave, u ovom slučaju u Subotici gradska inspekcija, takođe i pokrajinska, naravno i republička. Ono što je očigledno, to je da je to jučerašnje nasilje zaista dovelo do toga da se odigralo u veoma kratkom vremenskom periodu, da je očigledno dete koje je bilo predmet nasilnog postupanja druge dece bilo u strahu i nije momentalno reklo čemu se tu radilo, samo je reklo da je palo. I hvala Bogu da se sve završilo na dobar način u tim okolnostima i mislim da je i opravdana srdžba i stav roditelja ovog deteta, ali ta medicinska nega da smo u startu znali o čemu se radi, verovatno bi nastupila i mnogo brže. U svakom slučaju, direktor škole je postupio u skladu sa svim protokolima i to je nešto što se radi u takvim situacijama.